godini žele sve njihove žrtve, sve najgore bolesti dobili. Doktori vas od njih ne spasili, što pokrali doktorima dali, a pomoći od tog ne imali. Božje ime zalud zazivali, kraj ograde kao psi lipsali, što pojeli doktori vadili, što popili odmah povrati, u govnima život završili. Ovako se zadnji put vozili, ovako se od vas oprostili. Žalovi se vama pogosti, u paklenoj vatri završili, a svi oni što mu pomagali, što im plaćo na doktore dali. Pjesmom. Dugo te dugo očekujem, dugo te dugo ne milujem, dugo te nema u zagrljaj moj. Šekija pozdravlja majka Ana, koja ga nestrpljivo očekuje. Posebno pozdravljamo Sinišu, Slobodana i Al Caponea, koji novu godinu dočekuju u zatvoru. Želimo ih da tamo ostanu do kraja života.